И... А? Ja sam držiš ovdje ništa, znači nemaš ništa dirat. Ne. Evo, opet sad. Tu. Pa nemoj dirat. Ja neće, neće. Repetiraj. Sad, ja sad je ovdje ne repetiram. Sad, samo, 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 opi, samo drmaj. Go. A mene vidiš, a mene vidiš ovdje. Ja, vidim. Eto. Da li snimio? Jes, jes, jes. Da li snimio? Ja. Viš, izbog, ja. Dobar, kako, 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 imao meme to,